one, two. Ćao, čao ljudi, Triki ovdje, dobrodošli u 1-1 sa Trikijem. Danas imam jednog fenomenalnog gosta koji me isprozivao i koji je rekao da je spreman. Igra za Chicago Bullse, nećete verovati ko je, teški centar, Shaquille O'Neal. Predstavi se. Ja sam onaj koji će ovom TV blogu razvaliti Triki. To vam obećao. Možeš ti kažem, zašto ćeš ga razvaliti? Dižemo taj contest level na dobro, viši nivo, razumiješ? A znaš što ćeš mi razvaliti? NBA nivo. Zato što imaš tamo onog kuma. I taj kum će da bude sudija. Trick is going down, down, kao, čekaj da pomognemo Borku. Ljudi, ovo će mi biti najteži basket, zašto će končno da se uigraju sudija i ja odbrambeni igrač. Ja sam... Ljudi, igramo do 11 proti Boreta, Stefan je sudija i Stefan određuje pravila ovog basketa. I na kraju određuje i izazov za gubitnika, tako da ćemo da vidimo šta će ovdje da se dešava. Bore, ti spreman? Yes. Može, krećemo, ljudi. Triki na aparatima. Aha, tako? Ajde, daj te koš, ako se na Ooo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 
Ajde, Bore, pošto sam ja domaćin, znaš kako to ide. Aha, idemo u to. Aj, pa ispali pištolj. Pa šta kao se? Pa šta se, pa daj ili ovo što sudi, a? Šta se, da bi uguro što? A, stop! Ne! Ja, ne smiješ da probaš. Jedan šut šans. Do, znači ono... E, bar to da kažem, mate, jedan šut šans da mazim. Jedan šut šans. Šutneš na koš, to je to. Make my shoe shine. NBA. Evo, sad će ih trikuj. Ne gledam u loptu, gledam u noge. Znaš. U noge gledam samo. U oči. Ne, samo u noge gledam. Nema tih bacanja, druži, ja sad stanem. Ja sad stanem. Nemaš ti s ovim. 0-0, ajde. S ovim zimbiljem. Ajde, Bore, nemaš ti se. 0-0. Noge. Samo u noge. Bore! 0-0, ajde. Kak su rezultati? Šta znaš to? Sam mi prst pokvario. Evo ga iznervirao se već. Pa zglavio. Kada si indijanac. Kako je opalo mi? Došao je da te ponižava. Koje su vreme? Ovo folje. Višmo, Borko baca kito u oko. Ajmo, Bore! Ovo nije u redu. Kakav smrad. Dobro, pa ti... Ne! Za pobedu! Ja sam mislio da će ovo biti iole fair sa čovekom koji je imao američku turneju. Tako je. Sa N2 ekipom, da će makar malo da spusti loptu. Pa evo, brat, zato smo dovali tog. Izgleda da je taj Jordan kompleks u njemu ogroman. 3-1. Oti, bro. Oti kardio, bre, nikad jači. Kako biš ti radio ono? Šta? Ovaj. Kari. Kreni. Mrzimo nikoga, ja ne damo se borati. Evo opet, brat, isto, tabla ide. Ipak ne može ovog puta. Nema veze, cilj tvog videa je zabava. Sudio smet. Svi znaju. Ajme da se vatiš sad pre vremena, da bolje. Da van ovog terena te dobijam lagano. Ovo je za tvoju publiku. Ovo je bilo dosta učavanja za mene. Aha, nije faul, a? Jel nije faul? Ne, a ja treba da sudim. Pa da! Gle kako čut! Gle kako čut! Dobro, 3-2. Možda služimo uličnim forama. Mrežite, samo mrežite. Sad ne snima.
Čekaj, koliko je to? 3-2. Kako metanje? 2. Triki, investirao si u novi aparat. Novi, oho, vi kakav objektiv, brate. Jedan ispod koša, aj drugi kad si provjetiš. Dobro, dobro, to je pamet. Ne, znam. Ajmo. Investicije u sebi. Nemaš, vi što ovaj radi. Šta radi, evo, ovo dupa. Out. Out. Krize lopt. Lakat. Da, da, ja. Zato je bilo lakše da igram s tobom, da mi ti baciš, razumiješ? Ajde. Aha, ajde. Kapiraš. Jokić, Mari. Ajde. Jokić, Mari. Kapiraš. To, to. Primim. Primim, pokušam da ga... Opa! Okre... Nisam očekio da će na levo da okrene. Aaaa, pa ko Jokić. Ipak znam nešto. Znaš ti dosta? Nije da sam toliko. Mi smo džabe imali... Čekaj, probamo jednu fintu za tebe sam. Ajde, ajde. Koju sam nekad umeo. Opa! Opa! Idemo, pobjeda! Bore, stigu si me! Ide dvojka. Ajde. Opa! 6-4. Lagano, Nemanja. Sad ne smeš da promašiš, moraš 100% da odigraš do kraja i pobedio si. Ako ne promašiš, pobedit ćeš. Svako izgubi loptu. Pa onda će teško da ti uzmat istu tu loptu. I onda je izgubio. U kondicije. Moram malo da se... Nisam se zagrejao, to je problem. Pa dobro, ovo je samo probno snimanje. Sad si usro moto. Ajmo. Gde ovo mi bolje? Pick a press, pick a press. Kako sam rad, ovi porama, ej. Znači, prošao mu je kroz ruku dva puta, ono kojem bio je gličevi bok. Sam mora kasno dva puta. Dobro, nećeš da me čuvaš, pađi. Za mene i moju publiku, ja sam već pobedio. Bukvalno. S onom trojkom, oni pi... 6-5 vodiš, nisi ti pobedio, brate, imaš ti još pobedio. Igadi. Ne, kažem ti, noge gledaj, gde da gledaš, noge da gledaš. Dole, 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 dole. Neeeeee! Udario me, bio faul. Da, sad udario ga, a znaš kao dečko... Bavi se YouTube-om, odavno je zaboravio da igra košarku. 6-5! Znao sam da će neka kurva da bude. Jaaa! Sestra, lopta nije kurva. Kako si... Te sebe. Mrtva! Nemoj ko Stošić da igraš odbranu! Nemoj ko Stošić! Dobro, lopta, ne diram njega! Ne, mrtva! Kaka mrtva? Mrtva, držite loptu, popacivanje, ajde! Više od 5 sekundi! Ajde! Čekaj! Što je gore, hodio! Izgubio se! Ja sam da ga kutim! Au, za šta čakam? Dakle, 6-6. 7-5 za njega. 7-5 za tebe. Ne, rekao sudija 6-6. Nabio je palac. Kako bolo? Brzo, brzo šut. Sad se zajem. Sad ti ga zajem. Kako je dao? Ga! Ne, bre! Gde ćeš? Za malo. S obzirom koliko smo putovali zajedno. Da. E? Tako je, bre! 8-5, more! 8-5, je. Pazi, jako si blizu. Sad nemoj da puštiš ovo. Jo! Ajde po lopu. Izazov će biti da... Nemoj sad govoriš, pa da li si... Aha, rećemo na kraju. Zato što onda mogu ja da igram jače ili slabije. Bolje igra jače, jer će izazov biti mnogo zajedno. Koliko je? 8-5 stavi. Ovo je bila osmica. Aha. Nije bilo loše, par podreza. Ovih ne namještio. Ovo kad si položio na koš. I oprti ovog. Moram da se siguram sa ovom. I ovoga nisu mogli ni ovi u end-one. Ti si lavo. Čisto da ga stignem. Nisam se zagreo pa zato, ali dobro.
Ajde lepo. Kao djeci da kaže, ajde lepo igraj. Ajde lepo se igraj. Ajde lepo, 7, 8, 7 i dalje. Tako. Ili 8, 8. Ne mogu ja trčim s toba. 8, 7, ajde. A nemoj da ga puštaš. Ne pušta ga, pa ako ćeš šutnu trojku. Gađi ga, pati. 8, 8. Moram jači odbrano. Moram jači odbrano. Bore, sad ili nikad, brate, jako si blizu. Ovo bio vam šat, sad? Pa kad ti nije ustala finta, kako nije prošla? Moram da ga stisnem. Ume! Dupe gaće, žvaće, Bore! Vamo, gotovi. Ajde. Daj trojku. Znamo te da je. Evo ga, ovaj. Pa, vratio sam se. Moraš ovako da ga... Vratio sam se, Stefan zna? Znam ja, pa nije nikad prošao nikad. A daj, brat! Nije fair! Nije fair! Sad poslušao, ali nije iskoristio priliku. Hvala ti. Šta ja da radim? Da ga šup? Jo, ovo je kroz dvoje nogu. I šta ja da radim? Sad da predaš! Pa morao sam fatality, jada na kraju. Bore! Bravo. Slušaj, kumo, šta ima ti kaži? Bravo, bravo. Izazov je funkcionalni trening, to sam ja smislio, ja sam to nekada radio kad sam trenirao, sad ne trenirao, ali šta je fora, ovako. Od ove linije, tamo i nazad, ovako. Ovako. Ne, ja imam još bolje. Ovako. I, čekaj. Tamo nazad. Ne, nije teško. E, u povrst strani šao. Trčiš to brže do kraja. E, bravo. Ti mi normalni? Hajde! Evo, brate, ja nisam... E, to. To, samo funkcionalno. Gurilo, to. E, to se zna. Vi kako je moj brat hrabar, brate, moj kum. Evo. Čekaj, ja ću ti, brate. Do trojke. Ne, do pola. Odustaješ! Igraj i pobedi, ponosno se vrati. A to znači do kraja i nazad. Eto, kad imaš ovakve drugare. Dobro, to je dobro, Bore, verujem, kad te motiviš. Najgore. Tako ne motiviš te kad jedemo pljeskavić. Ajde. Možeš da guraš klopu. To je to, ajde. Sad do povratka trčiš ovako i probaš. To je najjači trening. Tako. A brže, ugledaj trčiš. Danas je odradio trening. Ne, tako, moraš da probaš. Ne! Nemoj, brate, triki. To je bilo, ljudi, tek cijela familija, šta da vam kažem, moje braće pre svega i pravi umetnici na mestu. Zapratite ih obavezno na Instagramu, ispratite njihovu novu kidalicu koju su zbacili, u pitanju je Panda. Držite se i pratite Trikija. Zapratite još jednom braću, i evo za kraj Stefan zatvara ovu epizodu. Ako uspem. Ma uspjet ćeš. Igraj, pa... Nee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 e